U Zavičajnom muzeju predstavljena je knjiga Krenčani u tri veka Branislava Stojanovića, knjažovačkog privrednika, direktora nekadašnjeg IMT-a, u jednom periodu i predsednika opštine Knjaževac. Stojanović je mogao da piše o ekonomiji, o industrializaciji, ali su ljudi i nestajanje sela njegova glavna tema, kazao je recenzent Života Đorđević. U njoj ima svojstva seoskog letopisa, priča o prošlosti, ali to nije patetična niti nostalgična knjiga o vremenu koje je prošlo, kakve često zađu u, mogu da zađu i u politiku i, da, i kakvih ima dosta. Kao obrazovani i stručni ekonomista, on je mogao da piše o najvećoj promeni u istoriji srpskog naroda od osvajanja na Balkan pre 1400. godina, a to je prelazak Srba iz sela u varoš. Bolest i smrt sprečili su ga da završi rukopis svoje knjige, zašto su se pobrinuli supruga i sinovi. Svaku porodicu je posetio, familiju, od početka svako je ime upisao, svako je... Tako da je na kraju ga je zateklo da nije mogao. U stvari, on je pripremio i nešto je uradio i onda je umro. Ova žena što je kucala, ona je srećom znala, znaš, bila je u toku, tako da je završila, ostalo bi nezavršeno. On je to počeo da radi, znači, iz početka bez ikakvog nekog predznanja o tome kako šta. Upregao je ne samo mene, nego celu porodicu da se snabdeva podacima, da nije njega nikad ne bih bio u muzeju, u arhivu Srbije, znači bilo je svašta, po čeprkanja po dokumentima i tako da. Pomagali smo mu svesrdno, on je to radio, znači praktično amaterski, od prvi put želeći da lečio se jednostavno i tim načinom angažovanjem oko knjige. Tako da, kažem, pomagali smo mu ne samo ja, nego cela porodica, svako na svoj način koliko je mogao. Majka najviše zna, ona je na sebe preuzela obavezu da ona završi ono to delo, tako da, kažem, kao porodica na kraju, svi smo tu na okupu i srećni zbog te knjige. Knjiga je objavljena u izdanju Umetničke akademije Istok. Umetnička akademija Istok iz Knjaževca je udruženje koje je osnovano 2013. godine i predznak umetnička u nazivu najtačnije govori o cilju osnivanja u oblasti umetnosti sa naglaskom na književnu umetnost. Kako je na promociji istaknuto knjigom Krenčani u tri veka, dobili smo još jednu zavičajnu publikaciju koja će generacijama koje dolaze govoriti o prošlim vremenima. Kako i sam autor reče, sudbina svih ljudi je da nestanu, trajno ostaje samo zapisano o njima.